uvek dosledna sebi i svojim rečima, uvek svoja i drugačija i zasigurno ona koja nikoga nikada ne ostavlja ravnodušnim. Moja današnja gošća je glumica Jelena Gavrilović, a vi slušate njenu najiskreniju realnu priču. Jelena, dobroveče. Dobroveče i dobrodošla u Realnu priču. Hvala ti na pozivu. Baš mi je drago da se nekako vidimo opet posle dve godine. I specijalno za tu priliku sam obukla nešto belo, pošto je korona nekako prošla, pa malo da nekako osvežimo u nekom pozitivnijem, da kažemo, duhu. Si dobra? Uvek si u crnom, ali tako? Ma nije, šalim se. Nisam uvek u crnom, nego sam se setila prošle put da sam... Bila si u nekoj crnoj rolci? Jeste, da sam bila u crnoj rolci i rekao, ajde malo da... da razbijemo tu nekakvu atmosferu. Vidim da je mi lep studio, baš samo da se. Da. Ušuškano, intimno. Jest. Realnije. Realnije. E sad kad smo kod realne priče i toga da je nešto realnije, koliko si ti realna? Šta bi rekla, od 1 do 10? Pa ja sam vrlo realna, ja sam 11. Ali kod mene to, ja sam, vidiš, taj dualizam u meni, jedne osobe koja je vrlo realna i one koja mašta su uvek nekako u sukobu. Ja uvek imam jednu koji nešto hoće i onda ovaj drugi mu smeta, znaš. Ali realna sam, trudim se da živim svoju realnost. Dobro, znači, zato si i ovde? Pa, pretpostavljam. Dobro. Ja znam da ti generalno kroz život voliš da se vodiš onom rečenicom da je uvek bitno da znaš ko si, odakle dolaziš. Jeste, tako je. Šta bi sad rekla onda? Ko je Jelena Gavrilović? Pa, znaš kako, Jelena Gavrilović je devojka koja je autobusom 581 dolazila iz Lazarevca u Dadov, putovala na probe. Sa tim istim autobusom 581 išla i u muzičku školu. Pa se nekako tim istim autobusom odvezla i na akademiju u Novom Sadu. Morala sam da presednem u Beogradu, nije bio direktan. To je ta devojka koja je iz malog grada sa svojih 10 prstiju i verom i potpuno nerealnom pričom poželjela da bude nešto drugo. Eto, to je Jelena Gavrilović. I uspela je u tome relativno. Kad kažem relativno, mislim, zato što ovaj posao je, nije, mu kažem da je trenutan, ono što ostaviš iza sebe si ostavio, ali uvijek je nekako najvažnije da do poslednjeg daha traješ i da to činiš dostojanstveno. Eto. Sad si rekla da si imala tu nerealnu priču. Pa jesam, ja sam sanjala, sad dobila sam, moram ti ispričam, dobila sam danas poruku šaljenoj grupi na Facebooku 20 godina mature. Sad ja umrem od smeha, pošto se setim da ja nisam otišla na tu maturu, jer sam imala ispit iz scenskog pokreta, pošto sam godinu dana... Ranije upisala. Da, upisala akademiju. I razmišljam, čoveče, prošlo je 20 godina. Ja kažem kao, dobro, super, kaćemo tu maturu, nemojte, molim vas, na neko kao seljačko mesto, dajte nešto da bude super, i niko mi ne odgovara. Ja poludim, oni napiše, sam ja neka zvezda, majko mu, hoće neko da mi odgovori. I svi ja, ha, ha, kao. I onda su oni meni smeli, još u gimnaziji. Kako ja sam ja izjavila da ja stvarno želim da budem glumica i da ću ja to biti, to je delovalo potpuno bizarno. A zašto? Pa ne znam, valjda u tom trenutku kad tako maštariš, znaš, uvek se, kao jeste, kao važi, kao sigurno. Ali dobro, ja mislim da to neko moje pozitivno ludilo, da se tako izrazim, je uvek bilo dobro. Jer ja sam verovala i u nemoguće stvari, ja stvarno verujem da, kada dolaziš iz malog mesta gde se svi znaju, nekako drugačije stvari funkcioniš. Onda shvatiš da je Beograd isto tako mali, da se i ovde ljudi znaju i da je sve to tvoja pozornica. I da možeš to da nekako, da odigraš tu partiju za sebe onako najbolje. Tako da sam ja svoj san da upišem akademiju ostvarila i nadam se da ću i dalje trajati i da ću se baviti ovim poslom u nekoj svojoj dalekoj budućnosti. Ja se nadam. Mislim, ja znam zapravo, tako da... Vidjet ćemo. Samo pozitivno. Samo pozitivno, dobro. E sad, ja znam da ti generalno ne ideš često po medijima. Tačnije, znam da uvek imaš neki povod kada dolaziš negde kod mojih kolega. Šta je, recimo, večeras povod? Znaš kako, večeras je povod, prvo, zaista prošla je korona, nismo se videli neko vreme i taj neki vremenski vakum u koji smo upali nas je blokirao za trenutak i nije nam dopustio da radimo. Onda sam ja želela da kao najavim novi početak, da najavim jednu divnu seriju koja će na jesen ići na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, koja se zove Od jutra do sutra. Tako i snimamo. To je povratak velike porodične serije, zaista u prime time-u,
pod rediteljskom palicom Mihajla Vukobratovića sa fantastičnom glumačkom ekipom. Ne smem previše da pričam o tom projektu, ali volela bih da pripremim publiku da zna da može da očekuje tako nešto, jer posle istine i laži i svih i hiljade poruka, verujem mi koliko sam dobila da li će se serija nastaviti, konačno dolazi nešto malo drugačije, ali ja mislim da sa možda čak i većim potencijalom da bude hit, jer tu su te realne priče koje će i tebi biti vrlo bliske. Ja mislim da publika će sa uživanjem pratiti dogodovštine novih junaka. Znaš šta sad me interesuje, si umeđu vremenu, evo nismo se koliko videla, 2 godine, si umeđu vremenu dobila neku ulogu gde nisi negativan lik. Ne. Znaš šta si prošli put si mi rekla da ti uglavnom igraš likove koje ljudi vole da mrze. Jeste, i to će ostati izgleda tako. Zauvek, šta? Pa ne znam, ali evo vidiš, još uvijek se ništa nije promenilo, kao što vidiš, ja i dalje igram negativan. Mada sad ovaj lik koji igram ne mogu da kažem da je negativan, on nije. Malo je drugačiji, ali opet... Ima tu dozu, verovatno. Pa ne, zanimljiva je zaista žena. Ja sam koristila neke realne likove sa televizije kao uzore, o tome ćemo pričati sledeći put kad budem došla za par meseci, kada baš bude krenula serija. Koristila sam neke realne ljude kao fizičke uzore za to što sam radila i bit će publici zanimljivo da saznaju ko su. Uvek je, hoću da kažem, da uvek možeš da vidiš u svom realnom životu. Ti ljudi koje ti glumiš, oni su tu pored tebe. Samo mi ne obraćamo pažnju, znaš, nekad smo previše usresređeni na sebe da ne vidimo te ljude koji su mnogo zanimljiviji od nas. Tako da treba se osvrtati i stalno gledati, jer to su zapravo ti likovi iz naših života koje publika želi da vidi, sa kojima želi da se poistoveti. Evo, ja da čekam iskreno. Tako da čućemo se posle septembra, da ti kažem utiske. Čula sam i da igraš u nekim inostranim serijama i filmovima, tačnije da si radila na nekim projektima. Radila sam, ne znam da li sam nešto novo radila umeđu vremenu od kada smo se ti i ja videle, bio je aktuelan Outpost koji je sada i dalje aktuelan. Ja sam, nažalost, preminula u 12. epizodi, tako da nećete moći da me gledate u nastavku u sledećoj sezoni, ali serija je jako popularna i daje se regionalno i uopšte worldwide je na sci-fi kanalu. Tako da to je nešto što je bilo aktuelno. Ja sam uspela da u tom periodu kada sam manje snimala, da uradim jedan fantastičan projekat koji je zapravo koncert filmske muzike koji sam sa Aleksandrom Milutinović premijerno izvela na našem paviljonu u Dubaju na Danu državnosti. Tako da smo Sara i ja zaista imale onako jedno spektakularno nebo nad sobom i zaista je bilo divno. I to veče i posebno. I to je opet onaj povratak malo muzici koju ja stalno pravim, onako s vremena na vreme imam te male muzičke izlete i to me veseli iskreno da budem. Što da ne? Pa lepo, sad sam ti baš htela da te pitam, generalno čula sam da si nastupala i sa njom, ali da se vratimo na glumu. Ajde. Malo pre smo pomenule to da te ljudi često nekako povezuju sa tvojim likovima, sa tim negativnim likovima, tako mogu da kažem. Šta onda misliš, kako te uopšte ljudi doživljavaju? Da li te i privatno onda poistovećuju sa tom nekom zlobnicom, ako tako mogu da kažem? Kakve iskustva imaš? Kako se kaže ona, La Surpadora? Kako se kaže ona zlobnica? Znaš, one dve sestre zle, bliznakinje. Uglavnom, pa da, znaš, ljudi ne mogu da veruju kada mene upoznaju kako sam, jo, kako si ti topla jedna osoba, baš si simpatična, slatka, draga. A ti uopšte nisi takva. Ti nisi takva, da. Ono što je jedini benefit, naravno, tih mojih zlih likova je što nikad ne čekam u redu. Da, plašate se ljudi. Plaše me se i to je odlično, zato što to je onako jedan dobar zid koji možeš da napraviš. A s druge strane, deca me jako vole, tako da njih nisam uspela da prevarim. Dobro, deca uglavnom znaju istinu uvek. Deca uvek znaju istinu i oni su najvernija i nekako najtačnija, ali najintuitivnija publika. Ako oni osete da je nešto istinito, to je tako. Ako ne, u protivnom pričaju i uopšte te ne fermeju i 2%. Slažem se. Čekaj, sad si rekla da te se ljudi plaše. Da. Šta misliš, da te onda ljudi vole? Pa, ne znam odgovor na to pitanje, ali znaš šta, ja stalno čitam komentare, baš sam čitala za našu prošlu emisiju, svašta ljudi pišu. Onda neko tako napiše, na primjer, Kurir često objavi članak sa nekog događaja ili kao naša lepa glumica, onda neko napiše, meni, na primjer, ona uopšte nije lepa. Baš mi je grozna, iritantna. Znaš, to je sasvim u redu. I nikada ne trebaju da te pogađaju takvi komentari, nekom si lep, nekom nisi, nekom si talentovan. Onda mi neko ostavi, e, baš ti znaš da pevaš, nemaš pojma. I to mi je isto u redu. Neko misli da ne znaš, neko misli da znaš, ali mi je super. Ja volim te, naročito te anonimne poruke, gde ljudi svašta pišu. Tako da svako ima pravo i da misli šta god hoće i da učitava šta god hoće. Mi smo ipak samo izvođači glumačkih radova i tu smo u službi naše publike. Slažem se, ti si jednom rekla da kroz život si želela da budeš svoja i da ne ličiš ni na koga. Ako je moguće. Misliš da si uspela?
jesam. Jedina osoba na koju ja ličim je moj pokojni otac. I to je to lice i tako će i ostati. Ja mislim da je najbolje da nađeš način da budeš svoj, ako to sebi možeš da priuštiš u svakom smislu te reči, a to je da nekako čista srca sebi utkaš put. Jer postoje neke cene koje mogu da se plate, postoje neke stvari koje nemaju cenu, kao što su obraz, čast i dostojanstvo. I to je nešto što ide iz kuće. I kad kažem ostala sam uvek svoja, ali uvek ista, to znači da sam onako sa dve noge čvrsto na zemlji u svojoj realnoj priči, onako, znaš, pošto sam dosta visoka, ja malo dohvatim i te oblake, pa malo param nebo, ali vrlo se brzo vratim da izračunam kako doći do tog nekog cilja koji je meni važan. Znaš, a oni se menjaju godinama. Ranije kad sam bila mlada mi je bilo važno da, kad sam bila malo manje mlada, da kažemo da se ispravim, tako, dobro, da se ispravim. Sad si mlada. Jesam, šalim se, naravno. Nemam ja problem sa tim. Ja uvek ističem i koliko imam godina i ko sam i šta sam i odakle sam. Neke druge stvari su mi bile bitne. Sad su mi smešni. Koja, na primjer, šta ti recimo? Pa kao, to mi je bilo važno. Ja, da li ću ja, Bože, upisati akademiju, da li ću se. A sad mi to sve, ništa mi to nije važno. Sada mi je važno da imam neke lepe trenutke sa prijateljima, da putujem, da provedem vreme sa svojom porodicom, ono, da u svojoj kući koju imam na obroncima rudnika, ne znam, orežem ruže ili tako nešto, da napravim sebi neki mali užitak, znaš. Lepo mi je to. Naravno da se radujem poslu i jeste da je ovaj naš posao jako teško razdvojiti od života. Ne možeš ti sad da kažeš, ja sam glumica, ali u slobodno vreme. Ne, ti si glumica 24 sata i to je ono što ti jesi. I uvek si nekako dostupan ljudima. Jako je teško izolovati se od toga i teško je pratiti ovo što mi radimo. To ćeš pitati svaku ženu koja se bavi ovim poslom. Zaista je ovo jedan posao kada neko mora da shvati da zašto ja dolazim u 3 ujutru, jer smo snimali, imali noćno snimanje, ili zašto izlazim iz kuće u 5:30, a dolazim u 8. Teško je, ali nekako nađeš sebe u tome. Više ne znam ni što si me pitala, rasplinula sam se. Bolje me prekini što pre. Ja sam htjela da se nadovežem pre možda 3-4 rečenice. Ne, moraš da znaš. Kad si spomenula svoju realnu priču i tako dalje, htjela sam te pitam da li onda danas težiš ka nekom miru. Upoređivala si zapravo šta ti ranije bilo bitno u odnosu na danas. Suštinski nas nemiri pokreću, je li tako? Znači, mislim da je to tako, znaš. Svi mi volimo malo da smo kao, ja Bože, kako mi treba mira, ono kad se nešto desi, to, kao idemo. Drama. Da, drama, to je kao konačno se nešto desilo. Lepa je ta turbulencija i to kako te vozi, ali valjda sve što si stariji, kad kažem mir, ne mislim da mi život treba da im bude dosadan. Mislim da treba da sama sa sobom osjećam ono što trebam u datom trenutku, a to je da sam srećna i jednostavno. To je to. Sad si mi odgovorila i na poslednje pitanje i sad, znaš, moram možeš da te prekinem. Možeš ti meni ponovo da... Ne, prekidne me, ja sam logoreična, znaš koliko ja pričam. Sećam se, znam, imala si mi... Ali stvarno sam, trudim se maksimalno da... Super si, šalim se, super si. Malo pre možda, evo, koliko par minuta si pomenula to kako ljudi uglavnom u medijima kažu da si ti lepa glumica i tako dalje. E sad sam, htela sam da sam dovežem na tu lepotu, pogotovo tvoju, jer ti zaista mislim da važiš za jednu od najlepših osoba na našoj javnoj sceni, jer imaš i taj pogled i specifična si. Jednostavno mislim da se razlikuješ od drugih glumica kod nas. E sad, htjela sam da te pitam, znam zapravo da ti ranije nisi imala samopouzdanje i da nisi verovala u tu svoju lepotu. Je li to tačno? Ja i sad ne mogu da kažem za sebe uslovno rečeno da sam ja lepa. Ja se slažem drugačija, možda zanimljiva, ne za svakog lepa. Kako vidiš, za nekoga sam, na primjer, iritantna, nekome se ne sviđam i tako dalje. Ja imam to specifično lice koje može da bude... Ili te obožavaju ili te ne vole. Tako je, kod mene nema sredine. Znači, što je negde super. Ja sam rekla, ili me vole ili me mrze, ali niko nije ravnodušen. Niko nije rekao, ja prema ovoj osobi ne osjećam apsolutno ništa, nevažna mi je. To mi je super. Jer stvarno, onda bi se zapitala baš da li je to taj posao koji sam ja izabrala, da li je to to. Ja isto verujem da se mi bavimo glumom negde iz nesigurnosti i da je taj potreba da budeš stalno pod reflektorima i da budeš neko drugi je zapravo beg od sebe, jel da? Ja jesam ekstrovertna i ja sad odajem utisak jedne jako samouverene žene i normalno imam 39 godina, već znam sigurno, lepo se, ugodno mi je, ali mislim, nijednom tinejdžeru nije ugodno, znaš, ono, kad prihvataš sebe, svoje telo, tvoje noge koje su odjednom izrasle da budu jako do zemlje dugačke, da se tako, dok se ne navikneš na sebe, prosto,
na svoj, prosto na misao o sebi. Znaš, nekada, ne znam da li se to tebi dešavalo, kada neko izgovori tvoje ime i prezime. Dobro. I tebi bude neobično kad čuješ svoje ime i prezime. Jel da, imaš kao neki... Znaš, kao, zaziraš od kao što... Pomenuli. Da. Sad sam u potpunosti navikla da je to moje ime i moje prezime i nekako normalno je da bi ponosiš? Pa, mogu da kažem da se ponosim. Mislim, srećna sam što sam nekako uspela da, uprkos i nekim svim preprekama, znaš, moji roditelji su mi zaista dali puno ljubavi. Ja sam odrasla u jednoj porodici, bake, deke, 6 godina sam bila jedinica i zaista sam tih 6 godina uživala svu ljubav ovog sveta, dok nije se rodio, naravno, brat kog sam ja naručila, da mi je bilo dosadno, ali kažem, oni su roditelji moji bili baš presrećni mojom idejom da se, oni su mene pustili, naravno, da ja radim sve što ja želim, ali ja mislim da ni jedan otac zapravo ne može da bude do kraja srećan ako mu ćerka izabere ovakav poziv kao svoje životno opredeljenje, je li tako? Ali negde mi je drago da je on na kraju ipak bio srećan, što sam ja uspela u tome da ostvarim svoj san. I meni je tata preminuo prošle godine od COVID-a. Znaju ljudi, ja sam to objavila na Instagramu, ne zbog toga da bi sad ja nešto izazivala neku, kako da kažem, lavinu patetike, nego prosto da bi obavestila svoje prijatelje, da bi to podelila sa našim prijateljima u inostranstvu i tako dalje. Da bi se solidarisala sa svim drugim ljudima koji su, kako da kažem, izgubili svoje najbliže na takav jedan grozan način. I znam sigurno da je on otišao srećan i zadovoljan što sam ja uspela da postanem to u što sam verovala. A što nije želeo da se baviš glumom? On je hteo da ja se bavim turizmom. Da nastaviš porodični biznis. Tako je, on je zaista uživao u tome i to je bio njegov poziv i on je mislio da bi ja u tome bila jako dobra. Moja razredna je verovala da treba da budem novinar. Uh-huh. I dan danas misli da sam promašila profesiju i da je trebalo da studiram žurnalistiku. U stavu je govorila, ne može niko toliko stvari da ispriča u jednom trenutku kao ti. Dobro, to vidimo i sad. Apsolutno. Ali novinar je zapravo neko ko sluša, a ne on neko priča. Sve si sada rekla. Yes. Nekako mi i odgovaraš i postavljaš pitanje i sve. Hoćeš da se presvučem u toj decenji da menjam nešto. Pomenula si sad tatu. Jesam. Se sjećaš možda nekog saveta koji dan danas primenjuješ? Znaš šta, moj otac nije puno pričao. U smislu, bio je jako tih i povučen čovek i puno je putovao, znaš. Uvek je bio pozitivan i nasmen. On meni nije nikad ne dao nikakav savet koji ja treba da primenim. Ali me je naučio nekim drugim stvarima. A to je kako da, istaram svoje do kraja. Jer on bio takav. Nikada, suštinski ga nije zanimalo što drugi ljudi govore. Bio je svoj. Radio ono što je on želeo i mislim da je onako proživio jedan dostojanstven život, onako pun dinamike. Rečenica koju bih mogla da kažem da je nešto što sam zapamtila do kraja života, rečenica mog dede. Uh-huh. Koji mi uvek govorio, ja nisam godinama shvatala šta to zapravo znači, a to je ono, nemoj da dozvoliš da te niko kupi za jedno piće i za jedan izlazak u bioskop. Ja se sjećam da sam bila mala i da sam pitala, mama, a kako to deka misli nemoj da te neko kupi za jedno piće? Šta to znači? Bio je u pravu. Pa jeste. Ne smiješ nikad da se prodaš. Ni sebe, ni svoju umetnost, ni svoju ljubav. Ni za šta kamori za to jedno piće. Ne, nikada. Tako da, ja mislim da ljudi ostare pa ne saznaju neke stvari, ali eto, to je nešto što bih izdvojila kao neku rečenicu koja me onako vodi kroz život. Mama mi je dala vetar u ređe, ona je ta koja je uvek... Iako smo slične, znaš, i onda se slabo slažemo, jer, kažem, ja sam, ona meni kaže, ja sam majka, ja kažem, znam. Nisi ti majka meni, rekao, znam. Onda se ponaša i kao da si ćerka, rekao, pa znam. I stalno je ta neka borba između nas dve, koja kome majka, koja je ćerka i tako dalje. I hvala joj što mi je dala taj vetar i što mi je omogućila da ja budem sve što je ona želela, možda, a nije ona imala mogućnosti za to. I to je ono što dolazi iz kuće i to je ono, da se vratim na početak, na tvoje pitanje, a to je ko si. I to je prva stvar kada praviš lik, a to je ko. Ko je taj čovek? Pa onda tek šta on radi. Da li sam prava? Jesam. Jesi, Boga mi. Prava? Sigurno sam u najveća, znaš, kao 1,80 m i više od mene. Ima ko? Ima, mislim da ima par, pa eto.
Ko je više od tebe? Mislim da je Marija Karan isto 1,80 m. Ne znam koliko je Hristina Popović visoka, treba i to istražiti, ali eto ima tu par najvećih glumica. Vidiš, to je interesantno, nikad niko nije uradio to poređenje. Pa nije, zato što, znaš, nema puno visokih žena u show biznisu. A ima Lepa Brena, ali ona spada u drugu sferu. Ok, Marija Kilibarda. Kilibarda moja omiljena, tako je. Jeste tu, iste visine? Jesmo, iste smo. Mislim da ona ima, mislim da nosimo isti broj cipela. Znam da, da je tu kod nas je stalno ta. Ona je onako moja jedna od omiljenih lica sa televizije, stvarno je mnogo volim. Tako, i ona je najveća. Eto tako da, to ti je s jedne strane jako lepo, a s druge strane je dosta limitirajuće. Nema puno visokih glumaca. Mada ove novije generacije sada koje se pojavljuju su onako vrlo interesantne i vidim da su muškarci visoki i tako dalje. Ranije to je izgleda bio trend. Tako da, ja ponekad zamišljam da mi kao dođemo kao kolos sa Rodos. Jer sam štiklama, ja volim da nosim štikle i nemam nikakav problem. Nije mi to, nemam nikakav kompleks sad, da li sam, kad, svakako kad uđem u prostoriju, svi me vide. Tako i sa baletnikama i sa štiklama, tako da. Pa, mislim, iskreno, sa štiklama sa 1,92 m jako je teško ne uočiti. Sad kad pričamo o tvojim talentima, eto, pomenule smo glumu, pevanje. Ja znam da ti imaš još jedan talent, a to je da spakuješ ceo svoj život u jedan kofer za sat vremena i da napustiš stan. Ja sam rekla da to mogu. Nisam rekla da ću to da uradim, ali vrlo sam... Htjela te pitam, jel si radila nekad to pa da znaš da ti tačno treba sat vremena da spakuješ sve svoje i da napustiš objekat? Ja jako brzo mogu da se spakujem. Stvarno sam ekspert za selidbe. Ako ti treba nekad, slobodno me pozovim. Sve brojeve telefona, ljudi koji mogu da ti pomognu. Da se jako brzo iseliš iz nečijeg života. Za to sam vrlo darovita. Zato sam te i pitala, jel si radila nekad to iz nekog besa, sad ću se popakujem? Nisam nikada iz besa radila, da li sam se odselila? Da, više puta. Pa ja kad vidim da je kraj, ja uvek kažem sad je kraj, sad je kraj. Ja stojim kao zore znak i onda spakujem svoje koferče i... Put pod noge. Pa da, ali stvarno, ne postoji tolerantnija osoba od mene, veruj mi, u svakom smislu te reči. Ja ljudima toliko šanse dajem, pružam i zaista i u prijateljstvu i u ljubavi. I kada dođe kraj kod mene, znaj da je to sigurno kraj. Ja nisam žena povratnik. Ja kada odem, ja sam otišla. Ti si žena ratnik, ja bih to rekla. Tako, pa žena ratnik, ne povratnik. Dobro, sad kad smo kod tih kofera, pomenule smo Lazarevac, odrasla si u Lazarevcu, iz Lazarevca si se preselila u Novi Sad, završila si tu akademiju i došla si u Beograd. Jeste. Šta ti je najteže padalo u tim selidbama? Pa znaš šta, svaki put kad... Ja volim selidbe, zato što su ono osvežavajuće, malo ti promeniti... Kao novi početak uvek, nešto novo. Jeste, jednom trenutku mi je to stvarno dosadilo, da se selim non stop, ali mi je prijela ta promjena. Ja nisam neko ko voli ravnicu. Mada mi je bilo lepo u Novom Sadu, ja volim brdo, ja sam žena koja mora se popre na neku planinu i ja se onda osjećam. U Novom Sadu sam baš kao za baks uživala u prizemlju. I to je bila jedna zgrada fantastična, puna nekih umetnika, stvarno je bilo lepo. Ali opet kažem, čoveče, došla sam ovde, em sam u Vojvodini, ja imam i korene iz Vojvodine, inače to sam istražila posle vremenom. Cijela jedna strana mamine familije dolazi baš iz Vojvodine. Ali ja žena sam prosto brdski tip. Ja moram da imam to, da budem bar na 12. spratu ili da imam neku... Na kom si sad spratu? Na 13. Super si. Nije loš broj, znaš, ljudi onako misle da je kao 13. sprat, ali u redu je. Tako da, falilo mi je te neke dinamike, ali je, s druge strane, mi je prijao taj grad, jer me tačno usporio onoliko koliko je meni bilo potrebno, da se vratim na tvoje pitanje. Uvek je teško, znaš, i prosto, kako ti kažem, ti kada pređeš iz Novog Sada u Beograd, gde uslovno rečeno ne poznaješ nikog, imala sam ja svoje drugare iz muzičke škole, iz Dadova i tako dalje, ali to ti je kao kada bi se sad preselio u novu državu bez mogućnosti za posao. I onda je to ponovo novi početak. E, to mi je bilo najteže, da krenem, da dobijem te neki prvi posao, da nešto počnem da radim. Sećaš prvog posla? Sećam se, kako ne. Prvi posao mi je bio u Narodnom pozorištu. Imala sam dve rečenice da kažem. Jedna je Protopopov, a druga je Pismo. I pevala sam neki ruski song. Pričala sam to skoro u jednoj emisiji, baš isto o tome. Ono, totalno je... Baš je neobično, ali veruj mi, na osnovu tog... Ja sam silne poslove podobijala, tako da nema malih uloga. To mi je bilo, eto. I posle toga su se otvarala. Mnogo su mi se sporo otvarala vrata. Nije se meni ništa desilo preko noći, niko mi ništa nije poklonio. Uvek su mi pomagali ljudi od kojih to nisam očekivala. Sad kad govorimo o tvojoj karijeri, malo pre si spomenula to da su ti se vrata sporo otvarala.
Da li se sećaš onda te neke velike uloge koje tebi preokrenula život i kada su ljudi shvatili, tačnije saznali ko je Jelena Gavrilović i šta ti prosto nosiš sa sobom kao glumica? Je li imaš tu neku prekretnicu? Vidi, moja sasigurno prekretnica u životu je reklama za banku. Zato što to nije obično reklama za banku, to je jedan fenomen koji se desio preko noći, koji je mene samo lansirao u orbitu, opet kažem, ja to nisam očekivala. A izvini, moram da se prekinem. Znaš što je interesantno kod toga što ti kažeš da te ta reklama lansirala, ali mi kad smo, evo ja se sećam kad sam prvi put videla reklamu, ja sam opet povezala kao, a pa to je ona glumica. Nisam ja mislila da si ti neko nepoznat. To je tačno. To je ona glumica. Ali koja? Razumeš? Ljudi nekad, kada te vide na ulici, kažu, eno je glumica. Meni je to mnogo smešno. Glumica. Kada odeš na pijacu i pitaš, znači sad to ti je kao pravilo zlatno show biznisa, odeš na pijacu i pitaš bilo koga koji je tamo kako se zoveš. E, oni moraju da znaju kako se ti zoveš. I ta reklama je meni napravila da su ljudi saznali ko sam ja. Da su obratili pažnju, da su... Ja sam negde, kada se sve to izdešavalo i kada su mi se ta vrata otvorila, ja ih naravno nisam ni bila svesna da sam kroz njih prošla. Ja sam to videla kao jednu dobru, ok, zanimljivo mi je bilo, dobar je bio cast, zaista produkcija, fenomenalna, ali nisam shvatila u tom trenutku da se magija desila. Kada se ona dogodila i kada sam postala toga svesna, sve je bilo, samo su se kockice nameštale. I ja, evo, koliko već godina kasnije, ja i dalje sarađujem sa istim timom koji je radio tu reklamu i to više nije poslovna saradnja, to je prijateljstvo. I meni je drago zbog toga i to je jedan tim ljudi koji je isto tako poverovao u mene i koji stoji iza mene, šta god da ja radim, oni su nekako tu i prate sve što ja radim. I zaista sam nekako zahvalna sam na toj prilici, jer uvek razmišljam o tome da kada sam otišla na taj casting, Katarina koja je direktorka marketinga, ona me je izabrala, ona je ta koja je moju tu figuru postavila na poziciju koja meni odgovara. A kako ti kažem, baš, to je baš retko. A ja si svesna uopšte da si ti jednom rečju, mislim, može, pa, zaista promenjila mnogo toga u svom životu? Pa, meni je drago da jesam. Ja sam naravno sada svesna toga. Ali ja sam shvatila da ja mogu sve. I onda zaista može. Jer ti malo bolje kad razmišljaš, to je jedna takva reč na prvi pogled banalna, a u stvari... Mi je svakodnevno koristimo. To može, više nikad niko ne može da izgovori normalno da ne pomisli na to. Tako je. Znaš? I onda je meni to bilo preslatko. I sad kad sam ulazila, pitali su me tu ljudi sa televizije, kao koja ti je omiljena, znaš, kao od svih onih koji su montirani. Kažem, pa može. Znaš, kao to mi je omiljena, naravno. Tako da bilo je raznih tih dosetke. Pa da, lepo je. I mi sad svakako radimo i na novom scenariju uvek i to je onda ceo tim ljudi kreativni stoji za toga. Svaka reklama je jako pažljivo osmišljena i kad idemo to da radimo, mi se igramo. Nama je zabavno. Znaš kako, sad razmišljam o tome da nijedna glumica ne može da kaže to može na način na koji ti izgovaraš. Da li možeš sad da mi kažeš Pa mogu ti kažem može, ali nijedna glumica nema šprah feler kao ja. Ja ne znam da kažem š, č i ž. Znaš, i onda je to zato slatko. I onda su, neko je rekao, jo, pa ova ima šprah feler. Ja rekao, pa imam, pa šta? Pa mislim, zašto je to važno? To zvučim kao hrvatska glumica, znaš, oni imaju malo to ŠČŽ. Kad sam upisivala akademiju, profesorka je rekla, pa vi, ne znate da kažete pola slova, S, C, Š, Č, Ž. Naravno, vremenom sam ja naučila i dovela se do nekog pristojnog nivoa, ali i negde sam skapirala da je to deo mog šarma i to je to. Ali izbacujem, na primjer, reči koje imaju previše Š povezane. Kažem, šta je? Pa da, kad imam previše Š, to mi pravi problem. Viš nisam znala za to. Ja pa eto sad. Mada vidiš, ja kad te slušam, ne bi nikad sad rekla da imaš... Znači što sam naučila poziciju jezika za pravilno izgovaranje tih slova. Inače sam šuškala strašno kad sam bila mala. Stvarno? Da. Baš si šuškala ili... I sad ja preterujem, naravno da bi tebi bilo zanimljivo, ali da, imala sam onako šprah feler. Ali ja mislim da je to od preternog slušanja Josipa Lisa, iskreno da bude. Stvarno? Da, sigurno. Ja sam do te mere, ja sam prvo naučila da zviždim, pa tek onda da govorim. Pa, ono, kroz muziku i tako dalje. Nikada nisam, obožavala sam Josipu, moja mama je slušala Gabi Novak, znači to je neka muzika koja meni u kući
stalno bila prisutna. Uglavnom, znaš, ta neka kao Hrvatska i onda kao domaće stvari. Mislim, dobro, naravno, Zdravko Čolić, onda Stonsi, Mama Sen Papa, stoja nešto što je mama koja imala ploče, pa smo mi sve slušali. Kolibri. Tako da ja i dan danas sve te pesme znam, ali eto, mislim da su Hrvati zaslužili svoje šprakfe. Evo, nikad mislim nisi pričala. Nisam. Drago mi je da sam čula, jer nisam stvarno ni ja znala, tako da hvala ti na ovoj priči. Zato što imitiraju me kolege, zato što kad smo radili Nemanjiće, bile neke rečenice, ne mogu da se setim. Onda su to svi, naravno, zbog ŠČ i Ž, to je bila kao imitacija. Imitacija Jelena Gavrilović. Da, pa da, kako ja izgovaram tu rečenicu, više je bilo. Stvarno smešno, ne mogu ni da se setim, ali znam da oni čekaju samo, znaš. Čekaju tvoj trenutak da oni posle da blistaju. Da. Dobro, sada kada eto, pričamo o glumi, jel postoji neka uloga koju danas ne bi prihvatila, a koju si već odglumila? Nešto, tačnije neka uloga zbog koje si se pokajala? Jao, postoji. Izviniš što sam se nasmijala. Setila sam se, slušaj, bio je jedan film koji je fantastičan film za decu, neću ništa da imenujem i tako dalje. Ja se sećam da smo, drugarica moja u tom trenutku koja je bila kostimograf na filmu, koja me zove i kaže, jao, Jelena, frka nam je, fali nam glumica. I rekao, glumica vam fali, evo pa ja. Ali to je posle ispalo jako slatko, čekaj da završim. I kaže, jao, pa možete dođete ti, sad ne znam ja ko, ima... Treba za dečiji film. Ja kažem, jao, za dečiji film. Rekao, to je fenomenalno. Naravno da ćemo da dođemo. Razumeš, pa kako, šta mogu da glumim u dečijem filmu? 100% sam neka vila, neki patuljak, nešto. Ja se oduševila. Ja se sećam, mi odlazimo da snimamo. A film je inače fantastičan. Znači, ono, scenario, režija, sve. Međutim, mi odlazimo i u tom trenutku kad su oni nas obukli, ja shvatam da igram prostitutku pored nekog džipa, da nemam nikakve veze ni sa patuljkom, ni sa vilom. I opet bi ja prihvatila to, nije to sporno, nego to je anegdota. I ja se sećam, moj prvi posao je bio prva devojka pored džipa. Tako da, eto, moj debi na filmu. Nisam znala ovo. Eto. Super. Super si prošla, znaš kako nekako ljudi te ne pamte po tim stvarima. Čoveče, mogla sam da budem druga devojka pored džipa, ba se bar prva. Bar si prva devojka pored džipa, treba i to umeti. Jeste. Dobro, znači nikada ti se zapravo nije desilo da sada iz ove perspektive ne bi nešto odglumila? Ili je to što ne bi sada odglumila? Ma ne, slušaj, sve što sam odigrala je bilo, kako da kažem, intuitivno iz stomaka ono što sam ja u tom trenutku želela. Ne postoje takve stvari. Ja verujem da glumac mora da bude hrabar. Ne, mislim, na kraju krajeva nepošteno je, znaš. Ako ja neću sada to, ja uvek sebi postavim pitanje, naročito mlade glumice, oni imaju problem, uvek je tu problem da se obnažiš, znaš, kao te škakljive scene i tako dalje. I onda one kao pozove ih neki reditelj sa fantastičnim scenarijom i kao, ja to ne mogu. A da ih pozove neko malo afirmisaniji, one bi to, znaš, to vaganje tako meni zvuči nepošteno, pa treba dati šansu tom čoveku, tom filmu, toj priči i tako dalje. Ne može, kako da kažem, mi smo glumci. Čekaj, jesu tebi teško padale te scene? Ne. Te ljubavne scene. Ja znam da su tebe nešto davno izvali da se slikaš obnažena za Playboy, ili da? Da, meni, to ja privatno da se nešto sad skidam, ja volim uvek da je to na ivici, onako da je edgy to, da ne volim nikada da je to sad jako transparentno. Nisam se osjećala tada komotno, da zaista nisam želela. Ne bih ni sad to želela. Potpuno je drugo igrati lik u filmu gde ti treba da budeš obnažena. Znaš neko pokriće zašto to radiš. Tako je, a potpuno je drugo slikati se transparentno goan faz za neki časopis. Kao Jelena Gavrilović. Kao ne bi to u životu mogla. Sad razmišljam i dalje, ne bi mogla. Ne. A što su onda tebe baš tata zvali? Pa ne znam, ja mislim da su oni zvali dosta glumica. Neki su se slikali, zaista su te fotografije fantastične. Ja se divim toj hrabrosti, ali ja se tad nisam osjećala ugodno. Prosto kada počneš da se baviš glumom, uvek ti je taj problem kao ti se plašiš. Da ljudi ne krenu da te gledaju kroz tu lupu kao ti samo, kao aha, ona sad nešto izgleda, vidi kako privlači pažnju. U stvari, možda je pravi stav, ma baš me briga. Sad sam baš htela da te pitam, kako ti odlučiš da te baš briga? Sad ne znam, porodica treba da ti vidi tu scenu, ne znam, film, šta god, neka premijera, platno, svi su tu i sad kreće ta scena gde si ti obnažena. Jel te tad baš briga? Pa, u početku, iskreno, ne može da te bude baš briga. Znaš što je strašno? Mi živimo u tom nekom čudnom svetu gde svi nešto procenjuju
U početku ti bude frka, mislim da je prirodno da ti bude frka. Kao šta će da kaže mama, tata, šta će reći ovo. A onda na kraju te baš briga. Kako te baš briga? Pa, znaš, znaš kako kažu babe, ima ona čuvena rečenica, ja sam sine prezupčila. E, to ti je to. Znači, to, zaista dođeš u situaciju da te baš briga, da više ne možeš da slušaš nikoga, da je tebi dovoljno bilo teško da ti iz sebe to izbaciš, mm-hmm. da bi slušala šta drugi ljudi govore. Onda sam mogla da studiram neki drugi fakultet i da... Da se baviš nečim drugim. Drugim poslom, da radim nešto sasvim drugo. Ovo je jedan posao koji sa sobom nosi takve stvari i stalno si izložen, kao što si izložen medijima, kao što sam ja potpuno svesna da sve što ja tebi kažem večeras je potencijalni naslov koji će sutra izaći. Znači, ali ja... Foto plus video. Tako je, ali opet baš me briga. Ja sam došla vrlo svesno i odgovorno u ovu realnu priču da... I ovo je tvoja realna priča. Jeste. I kako da kažem, baš me briga. Imamo, znači sad imamo dve replike, može i baš me briga. Briga. Tako znači, možemo sad, dali smo ideju za neku novu reklamu? Pa nije loše da ti kažem. Nije, baš me briga, super bi bilo. Ja bih baš voljela da ja igram s tobom u toj reklami. Eto. Sjajno. Se kastuješ, sam pozivaš se. Da, da. Ovo, je li istina da ti je jedna od omiljenih uloga, ako tako mogu da kažem, uloga u spotu Zdravka Čolića? Jeste, obožavam ja Zdravka Čolića. Ja sam... I odrasla si na njegovim muzikom. Jeste, ja sam veliki fan Zdravka Čolića i zaista sam želela da se pojavim u tom spotu. Kako se to desilo? Da se ti htjela i... Ne, sad ću ti ispričati. Produkcija koja inače radi taj spot, mene su u nekom trenutku bili zvali za spot nekog drugog pevača, koji je ogromna zvezda. Znači, zaista... Nećeš da nam kažeš ko? Ne, ne, sam, stvarno bi bilo bez veze. Ja sam rekla, ma neću ljudi, šta vam ja čuvam? Ja zaista želim da jednog dana budem u spotu Zdravka Čolića. Meni je Zdravko stvarno, kako da kažem, legenda i to je kao to. Ne, uopšte ne sanjajući da može da se dogodi taj poziv za pesmu Mala koju je Bajaga napisao za njega, gde je meni smešno da ljudi ostavljaju komentare zašto su uzeli ovu visoku ženu da bude mala. Ali je meni bilo sjajno. Prvo, taj spot je onako kao jedan mini film, to je radio Aleksandar Kerekiš-Keki i zaista baš smo uživali tih dana dok smo to snimali, bilo je predivno. I to je onako, lepo je. Čekaj, sad, kako se desilo to da te pozovu? Tvoja reakcija? Ja sam bila presrećna, naravno. Kako da kažem, pa, znaš, to je kad nešto izgovoriš. Ako zovite me samo, eto, ako Zdravko Čolić radi spot, ja stvarno neću. Ovi, nemam nikakvu ambiciju sada da glumim po spotovima. Iako evo, imam par prijatelja pevača koji stalno nešto kao ajde, mogli bi, rekao polako, biće prilike, čekaj da me malo zaborave. Znaš, kao ja sam sad doživjela svoj kao vrhunac u tom spotu, ne mogu sad ponovo da idem po spotovima, znaš. Bila sam stvarno srećna zato što on je zaista velika zvezda i to je neverovatna čast. I kad si ga upoznala? Potpuno normalan, jedan realan čovek. Zaista onakav kakav priliči velikoj zvezdi. Ti bih rekla da što veća zvezda, to normalnije osoba. Tako je, apsolutno. Znači, to je istina i kad je on u pitanju. Jeste, zaista je tako. Zašto si htela da odustaješ više puta u životu od glume? Pa zato što mi nekako nije išlo. Nije bilo lako, znaš. I taman kad krenem da odustanem, vraćali su me neki projekti, neki ljudi. Pojavljivali su se neki sitni znakovi pored puta koji su mi opet ukazivali da treba da nastavim tim putem da idem. A kad si poslednji put htela da odustaneš? Jesi desilo nešto skoro? Ne, nije se desilo skoro da sam želela. U jednom trenutku sam osetila neko prezasićenje, ali ja toliko volim ovaj posao, znaš, da je to je moj život i ne bih nikada mogla da odustanem, jer onda bih na neki način odustala od sebe. I to sam naravno shvatila kad sam došla u neke određene godine, da znam da odustati je najlakše. I to može svako. A boriti se, to je već... Sad kad sam počela da planinarim, čekaj da ti to kažem, to sam shvatila, da uvek je prvi kilometar najteži, tu krene, pa ja ne mogu, pa neću, tako dalje. Ali sve što se više penješ ka vrhu, dobiješ sve veću snagu. I onda kada konačno osvojiš svoj cilj, onda sedneš malo tu, odmoriš se, napraviš pauzu i onda udahneš i kažeš bravo. A mogla sam da odustanem. Tako isto u životu. Ja sam, znači, bila u pravu kad sam rekla žena ratnik. Žena ratnik. Tako je. Pa, vidjet ćemo. Ali ja mislim da je tu još mnogo godina borbe. Ali ovo je pre svega borba sa samim sobom. Mm-hmm. Kako istrajati u nameri, istrajati u tome da ostaneš ipak pri sebi, odnosno pri svom snu, da radiš to. Je li postoji neki film, evo sad nekako smo uzbiljili ovu priču, interesuje me, je li postoji neki film kultni koji, recimo, nisi odgledala? Kultni? Da, evo ja sad mogu da kažem da nisam odgledala Avatara.
možda nije kultni, ali jedan od popularnijih. Nisam gledala Avatar. Šta ti nisi odgledala? Nešto kultno ili naši neki film? Ne, ja mogu samo da kažem da možda neki filmove nisam odgledala dovoljno broj puta da znam sve replike na pamet. A znači, postoji to? Postoji. Šta baš znaš ceo film od početka do kraja? Koji film znaš? Pa svašta znam. Ja sam baš psihopata za te filmove. Pa da, znam replike, na primjer, 36 puta sam gledala Titanic Cameronov. Znači, ja sam jako intenzivna u gledanju filmova i slušanju muzike. Ali istih filmova, je li to? Istih, da, to je strašno, užasna osobina. Na primjer, kad mi se isto pesma nekad opadne, ja sam u stanju da je slušam. U, da, znam. Mesecima i danima dok se pesma ne izliže. Dok mi se ne zgadi interpretator do kraja. Kao kada staviš neku pesmu na alarm. Da, bukvalno. To je to, zgaditi se posle pet jutara. Ali se posle vraćam. Sad razmišljam koji bi film mogla da pogledam ponovo. Ne, film koji sam najviše puta gledala je Hičkokova Rebeka. Ja mislim da sam gledala preko 60 puta taj film. I svaki put drugačije nešto. Ne znam, to mi je omiljeni film. Ne znam zašto. Od najranijeg detinjstva sam prosto voljela taj film, što je neobično za jednu devojčicu. Ono kao, baš čudno. Ali ne znam, tako, volim da gledam svašta. Puno gledam serija, pratim. To me onako drži u životu. Znaš, postoje neki žanrovi koji mene stvarno ne interesuju. Kao, na primjer? Pa znaš, ja volim akcijone, volim i trilere i sve to, ali ne volim previše da gledam akcijone filmove. Znaš, ja moram sad to da uradim, tebi da ti objasnim. To ti je ono kao kad vidiš klinice da se igraju i kažu Čoveče, pa ne mogu toliko pucačine, razumeš, to mi je ono... A mislim, volim stvarno, kad je dobar akcijon i da. Ali ne mogu previše da gledam takvi film. Pucačina, da, to ništa. Nula bodova. Mislim, mogu, kažem, ali opet ne previše. Više sam drugačije žanrovski opredeljena. Kako ti je bilo kad si bila producent? To sam nedavno saznala da si se ti bavila i produkciju. Jesam, radila sam kao producent. Pa vrlo zanimljivo i stresno. Koja je razlika onda sad između glume i produkcije? Pa velika. Znači, znaš kako, ti u jednom trenutku pomisliš kako bre ovi ljudi koji sede tu pod ovim reflektorima ne cene sve što mi radimo za njih. I tad sam stvarno naučila. Ja sam posle glume studirala i produkciju. Ostalo mi da diplomiram, moram da idem da vidim šta ću s tim filmom. Sve sam ostale ispite dala. Hoćeš diplomirati, znači to? Hoću, pa kad budem našla vreme, iskreno. I moram da nađem nešto što me baš ovako zanima da bi mogla to da snimim. Sećam se da sam nikad, tad u tom trenutku sam zauvek naučila da cenim sve ljude sa kojima mi počne dan u studiju. Od žene koja mi skuva kafu, do onoga ko me našminka, ko mi namesti svetlo, do čistačice. Svi ljudi su važni kao neraskidiv lanac da bi to što mi radimo funkcionisalo i mislim da je to jako važno da se zna. I promenilo mi je potpuno perspektivu ovog posla. Znači, ja sam, kada želim da budem, ja sam jako organizovana, ja sve sama sebi organizujem. Napravim ono raspored kada idem da se šminkam, kada idem kod frizera i tako dalje i super funkcionišem. I to je mnogo težak posao, naročito za nas žene, ali moram da priznam da sam upoznala par producentkinja i stvarno svaka čast skidam kapu. Mislim da jedan muškarac ne može da bude toliko dobar producent kao jedna žena kada je u tome jako dobra. Eto. Znam da je ovo sad feministički, ali morala sam to da kažem. Da te pitam, zato si ti odlučila da ostaneš glumica? Jer je to bilo mnogo teško i zahtevno za tebe? Ne. Misliš, da li sam odustala? Nisam. Ne. Ukazao mi se opet znak da treba da idem tim putem. Što ne znači da mi se neće ukazati znak da treba da nastavim tamo gde sam stala sa ovim drugim poslom. Ja mislim da jedno ne isključuje drugo. Jer na kraju krajeva ja sam producent svog života, zar ne? Tako je. Izvršni. Tako je, izvršni. Izvršni. Dobro, šta bi mi sad rekla ovako kad pričamo o karijeri, da zaokružimo celu tu priču kada govorimo o glumi i o svemu? Da li su uspeh kod nas prašta ili ne prašta i da li su tebi praštali uspeh? Ne znam odgovor na to pitanje, zato što nisam više sigurna šta je uspeh, o kom uspehu pričamo. Ja mislim da je uspeh biti zadovoljan, srećan, imati porodicu, imati neku divnu osobu pored sebe koja te voli i poštuje. To je za mene uspeh. Ovo što sad ti i ja sedimo zajedno i pričamo o nekim stvarima koje... Moram da kažem da kad je izbila korona, ja sam strašno razmišljala o tome šta je to što ja mogu da uradim da doprinesem. Da li ja mogu nekome da pomognem, da ga izlečim? I bilo mi je zastrašujuće to što ne mogu ništa da uradim. Onda sam krenula da kačim razno razne neke klipove, da organizujem nešto na Instagramu, da ljude malo odvučem od svega toga. Ovaj posao je jako čudan i nisam sigurna da li znam odgovor na tvoje pitanje, iskreno da budem.
Ovo sam te pitala zato što mislim da si ti uspešna glumica. Znaš kako, ja samo mogu da kažem da sam ja vredna. I to je ono što je 100% realno u ovom trenutku, je da ja radim stalno i da radim na sebi non stop. E sada, iz toga svega bi sasvim logično trebalo da izađe neki uspeh, jer, kako da kažem, ko radi ne boji se gladi. Ja verujem da iza svih nas koji smo opet nešto napravili, da smo vidljivi, mora da postoji rad. Jer ja nisam instant produkt, ja nisam nastala preko noći. Ja jesam zasijala na trenutak za jedan dan, ali kako da kažem, to je nešto što do toga je trebalo doći. Jer ceo taj put je u stvari život, da bi ti ponekad mogao da siješ. Dobro, nisam dobila odgovor na pitanje, ali sam zapravo dobila neku drugu filozofiju koja mi se takođe dopada. Ja sam ti rekla da ne znam odgovor. Dobro, znaš kao, mogu da promenim pitanje, ali to? Pa možeš sve. Evo sad dolazimo do kraja, tačnije do poslednjeg segmenta u emisiji, gde pričamo o emocijama. Na početku smo obe konstatovali da si ti osoba koja je realna i koja stoji sa obe noge čvrsto na zemlji. Međutim, ja znam da si ti veoma emotivna. Jesam, naravno. Taj kontrast je meni interesantan kod tebe. Jeste, ja puštam da me vode osjećaj u tom svom realnom okviru. I kada osvestim to, ja se jako dobro osjećam, da znam prosto. I tako isto puštam i ljude. I kad osetim da je neki projekat pravi za mene, ja ga isto pustim. I ako nekad ne postoji nikakva realna osnova za to, nekad neke stvari ne možeš da radiš zato što misliš da je... Prosto to je stvar nekog unutrašnjeg osjećaja koji te pokreće. To je kao pesma koju čuješ pa kažeš, wow, kakva je ovo pesma, ono, vidi kako me nosi. Tako te isto i nose te emocije, zar ne? To je... Ja delujem ljudima hladno i odbojno, ali mislim da nema tu samo jedan sloj. Mislim da ih ima više. Neko ih vidi, neko ne. Opet kažem, niko nije ravnodušan, to mi je najvažnije. A zbog čega najčešće plačeš? Ne znam, kod kuće kad čuješ neku muziku, kad vidiš neku scenu na, ne znam, nekog filma, serije, šta god. Šta te remeti? Pa, znaš kako, u poslednje vreme nisam nešto često plakala, ali to su obično neke sitnice, neki čudni okidači. Ja sam žena koja se jako dobro snalazi u nenormalnim situacijama u kojima svi emotivno pucaju. Ja sam jako sabrana, a onda u situacijama koje su potpuno onako, mogu da se rasplačem na sitnicu. Znaš, nisam... Uvek kada vidim neko koji ima neki problem, jako sam osetljiva na decu i na stare ljude. To me uvek rasplače. Evo vidiš, i kad pričam o tome, meni već nije dobro. Ima puno ljudi koji nemaju, koji su bolesni, kojima treba pomoć i tako dalje. Onda stalno razmišljamo o toj nekoj ljudskoj bahatosti, kao mi ovde sedimo, pričamo o nekim stvarima, a postoje neka deca kojima je potrebna pomoć. To me uvek rastuži. Često dobijem na Instagramu, znaš, nekada ne mogu toliko ni da okačim svih tih poziva za pomoć. Jao, moja sestra, moj bre, ja hoću sve okačim i želim svima da okačim. I uradim to. I onda shvatim da... Onda se malo postidim što sad ja kao objavim neki post u kom sam ja nešto lepa, nešto se šminkam, pevam, ja pevam, a nekom je potrebna pomoć. I kako ja mogu da doprinesem? Eto, to me rastuži. Kad se osjećam bespomoćno. Da pomogneš nekom drugom. Tako je. Dobro, sad vidim da ti nije svejedno kad pričaš o ovim stvarima. Nije, ja sam... Pogotovo, znači, u ovaj segment emocije nisu baš, nisi ime merodavan sagovornik. Ne, samo kažem da je to prosto deca i stari ljudi, to je nešto što me, onako, uvek me dotakne posebno. Dobro, a jel si zaljubljiva prirode kad pričam o emocijama? Ne. Ne? Nisam. Ja kad se zaljubim, to je onako monumentalno. Šta to znači, ajde? Pa to znači da baš onako, bez ikakve logike, bez ičega. Znači, tu uopšte nisi realna? Ne, nisam realna. Nisam realna kada je ljubav u pitanju. Mislim, prosto svi koji me poznaju kroz medije znaju da ja sam u svakom svom momku s kojim sam se zabavljala, svi su oni vidljivi bili. Nikoga ja nisam skrivala nikada, nemam razloga. To su ljudi koji su prošli kroz jedan segment mog života i bili deo mog života. I tu su, kako možete ih obrišati sa Google-a, bilo bi strava, kao, ali šalim se. Oni su tu i to je to.
zbog njih sam postala bolja, gora, promijenili su me, naučila sam nešto i tako dalje. Nisam naročito zaljubljiva, ja sam neko koji ima baš duge veze. I kada sam stigla na svoju finalnu destinaciju, sada sasvim sigurno znam šta je ljubav i koja je razlika između ljubavi i biti zaljubljen. Ja bi mogla da mi objasniš što? Kako da ne? Evo, sad ću to da učinim. Zaljubljen je nešto što, upravo nešto što ne pripada ovoj tvojoj emisiji, to je potpuno nerealna priča, to je jedan trenutak jedne fiksacije, jedne izvrnute realnosti, nekog prevelikog očekivanja, neke projekcije i to nema nikakve veze sa ljubavlju. To je, ljubav je nešto potpuno drugo, ljubav je poverenje, poštovanje, uzajamna podrška, nešto mnogo dublje i čistije od tog trenutka od kog ti misliš da ti se... Euforije, neka... misliš? Pa, svakako, da. I lepo je i vrlo retko kada ljubav, tako zaljubljenost pređe u ljubav. Ali desi se nekada da prosto te neko očara, da osjetiš da si... Ali to ne traje dugo, znaš. Ja mislim da te takve fascinacije te vrlo brzo kada... To je ono kad kažu kao ja, čovječe, kako sam se zaljubila, onda taj jedan njegov gest, kako me on znaš, to je taj trenutak preseka realnosti kada taj neko učini nešto da ti vidiš da on nije tvoja projekcija. Da on nije to što si ti zamislila u svojoj glavi da bi žela da on bude. A ljubavi dolazi tiho. Ljubavi nikada nisu burne. One dolaze na mala vrata. I ostaju zauvek. Ostaju zauvek. A je li istina da su mnogi muškarci hteli da te promene? Jesu. Šta im se nije dopadalo kod tebe? Pa nekako, ja se uvek šalim da u mene su se lako zaljubljivali muškarci. Ovo sad nije pohvalno, čućeš kraj priče. I vezivali i tako dalje, i maštali, i meni je to bilo interesantno. Onda su se kasnije vrlo brzo menjali, pokušavali mene da promene. Ja sam žena koja je nepredvidiva, znaš. Ja imam taj svoj mir neki koji nosim, ali ne volim da mi drugi ljudi govore šta da radim. Ja sam izabrala da budem to što jesam i bit ću to onako, na način na koji ja želim. I, znaš, jako je teško da ti neko kaže, jao, pa što se sad ti baviš glumom, to se baš ne isplati. Pa naravno, hello, da se ne isplati. Pa, mislim, niko nije krenuo, niko nije postao slikar, niti umetnik, zato što se to isplati. Nego zato što voliš. Tako je. Tako da moraš... Kao i osobu na kraju krajeva, kao što si se zaljubila u njega, pa čekaj. Neko želi, kao ja, vidi kako je lepo to zabavljati se s glumicom, tako je, možeš ti malo da ne budeš glumica. Pa šta smeta im to kad ideš, dolaziš kući, kad se vraćaš, jel to? Pa ne kažem da im smeta, ali nije prijatno muškarcima da prosto da vide svog partnera kako ima ljubavne scene, na primjer, u pozorištu ili na filmu. To je uvek, moraš da budeš baš onako jako siguran u sebe. Jesi se ti nekad objašnjavala muškarcima? Ja nisam se nikad objašnjavala, nisam to želela, ali sam osjećala, na primjer, nemoguće je ne osjetiti da nekome nije sve jedno. Znaš, i to se ispolji na ovaj ili na onaj način u nekim drugim situacijama. Nikada to nije bilo direktno, je sad nemoj to, niti to meni bilo ko može da kaže, ali osjetiš to. I veruj mi da svi koji kažu drugačije lažu. Nemoguće. Pa pazi sad, ja koja sam glumica, ti sad iskreno kažem da se ja zabavljam sa glumcem, pa sigurno bi ne bi bilo svejedno da ga vidim, da se ljubi sa nekom ono, prelepom, prezgodnom koleginicom, prosto... Znaš, ja bih odlepila, evo sad zamišljam. Pa ja ti kažem, nije to prijatno. A ponekad, zamisli sada situaciju gde je nama hladno, gde smo nervozni, gde smo uglavnom gladni, nije nam dobro, onda 6000 puta ponavljamo tu scenu. Ljudi uopšte ne znaju za te okolnosti. Znaš, kao užas, ono kao muka mi je, kao sad, ono, evo čekam da završim. Onda ući u ceo taj... Postoji jedna savršena vežba koja se zove substitucija. To je kada ti se baš ne dopada partner ili... Naprimjer, kada želiš s njim da imaš tu neku ljubavnu scenu, onda koristiš tu substituciju. To je zamišljaš tog nekoga kog ti voliš da je to on. I onda, znaš, nekad se dešava, suviš, ovo bilo realno. Či bilo i toga? Ne, kod mene ne. Ali, znam mnogo priča, znaš, mali ovo esnaf, svi se mi znamo i tako dalje. Činjenica je da su se na filmu rađale ljubavi, je li tako? Da su se glumci spajali, da su nastajali brakovi i tako dalje. Eto, vidiš, ja s obzirom da igram te negativne likove, pozdrav za Stefana Buzurovića, samo. I ja umreću od smeha to, ja kažem, Stefan i ja više, toliko smo vremena proveli snimajući Istine i laži, ali ja mi se i porodično družimo, znaš, i onda mi je presmešno. Znaš kao, izvini sad, imaš scenu da se ljubiš sa svojim prijateljima, a onda posle toga sediš sa njegovom ženom i decom i pijete svi kafu.
I kako je to čudno? Pa jeste, ali ti, kako da kažem, nama je to okej. Mislim, zato što smo navikli. Ne doživljavamo to na takav način. Ali sad pokušam da se setim sad dok pričam s tom tih scena, stvarno su smešne. Pokušam ja da zamislim zapravo tu situaciju i kako bi se ja osjećala da sam ti i kako bi se osjećala da sam nečija žena, a da sam videla malo pre svog partnera kako se ljubi sa njom i sad mi sad svi sedimo na kafi. To super nam je. To je uvek teško kada nisi iz... kada nisi iz tog javnog posla. Znaš, Danijela Stefanova, ona to žena, prosto se saživala sa celom tu pričom, ona potpuno shvata te zakonitosti show biznisa. I mi smo stvarno ono divni prijatelji i meni je to uvek bilo mnogo smešno, znaš, da ljudi kao to gledaju na takav način, ali kako da ti kažem, navikneš se. Posao kao posao, to? Pa posao kao moraš da dođeš na taj posao i to je to. Takav je posao, ni ja ga ne volim. Tako je. Ja znam da si ti mnogo puta radila neke lude stvari zbog ljubavi. Čak si pričala javno više puta o tom i kod mene i u jednoj emisiji nedavno. Je li ima nešto što si uradila da je baš ludo nisi do sada podelila sa javnošću? Znaš kako, ako nisam podelila, pa sigurno postoji razlog, tako da ću... Da preskočimo ovo pitanje. Preskočit ćemo pitanje, ali vidi, znaš kako, ostala sam svoja. To je možda najluđe. Nije baš zabavan odgovor, ali nekako treba biti normalan, znaš. A te ludorije, te sve gluposti koje smo radili dok smo bili klinci, to sve nekako kažu, naši stari nek ide u rok službe. A šta najluđe što su radili zbog tebe? Svašta, ali neću ti to odgovoriti, nema šanse. To, ba, mislim... Znači, svašta baš. Ti si ta žena zapravo koja izaziva u muškarcu... Ja u muškarcu izazivam sve, i ljubav i mržnju, da znaš. Ja sam ta žena. Ja sam žena... Moram da ispričam jednu anegdotu, čekaj, ali pozdrav za tog mog prijatelja, nadam se da nikad neće gledati ovo. Dok smo bili u srednjoj školi, mi smo imali neki band koji se zove Capricorns, koji je kao smo bili Jaričevi u horoskopu. Znam, pričala sam prošle put. Jeste. I sećam se, imali smo neku svirku u gradu, bla, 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 i ja sam kao pevala, znaš, kao, pazi, još uvijek sam tek ono počinjala, to mi je bilo, znaš, klinci smo bili. I ja se sećam da je ispred mene bio neki ogroman žbun, nešto kao, da smo se tako pozicionirali u kafiću, i ja se sećam da je jedan momak došao ovako, i iščupao ceo žbun, i mi smo se samo ovako pogledali i rekao, ne vidim te dobro, Jelena. Ja sam rekao, okej, okay, rekao, sve je super, rekao da ja mislim da ću malo da napravim pauzu od mog show biznisa. Bilo je prilično spuki, ali eto. To je znači jedna od luđih stvari, da kažemo. U tom nekom realnom okviru. Dobro, znači postojalo je u nerealnim još luđih. Pa da, ali znaš kako, ja ti kažem, ja sam zaista žena koja budi veliku ljubav i veliku mržnju. Znači, bilo je ludosti i zbog mržnje, znači ne samo zbog ljubavi. Pa da, znaš kako, ljubav i mržnja to je samo... Tanka je granica. Apsolutno. Kako si mi misteriozna sad? Ne mogu da pričam, znaš kako je blamantno, znači strašno. Ide ti na vrh jezika, rekla bi, ali si svesna da su kamere. Ali kamere su tu, pa gde smijem da kažem? Dobre, privodim u kraju. Za sam kraj me, znam da generalno ne pričaš u svom partneru sadašnjem. Mene samo interesuje da li si ti srećna? Jesam, jako sam srećna. Ko prošeta po mom Instagramu, moći će da ga vidi, ja ga povremeno objavim. Znam i to. Zato što zaista ne mogu da izdržim da ne podelim tako neki fenomenalan trenutak koji smo imali zajedno. On je jedan tih, povučen čovek iz drugog plana, ali pošto je sastavni deo mog života, ja sam mu objasnila da on mora povremeno da... Da bude tu, prisutan. Pa da bude prisutan i on se ne buni, zaista. Stvarno je jedan divan partner i podrška u svemu. Znaš, i jako sam srećna što sam ga pronašla, jer sam ga dugo tražila. I sad ovo nije stvarno kliše, veruj mi, baš sam ga dugo tražila. Eto, i sad bi skoro mogla da zaplačem, neko mi je postalo smešno. Šta ti je postalo smešno? Ne, sve te gluposti koje mi radimo zbog ljubavi, znaš, i stvari koje nas u stvari, koliko se samo izblamiramo i šta sve prođemo da bi na kraju stigli u svoju sigurnu luku. Jedini problem je što mi ljudi koji smo izloženi svetlosnim reflektorima, stvarno ne možemo o tome da pričamo. Da možeš da pitaš Jelenu Gavrilović kad je recimo nešto, da pitaš zapravo nešto ili da ju kažeš, da je posavetuješ onu Jelenu kad je imala možda 20 godina. Šta bi joj rekla? Ma ništa. Sve to na kraju ispalo kako treba. I to možda ono baš te briga, baš me briga, je li to? Pa baš me briga, znaš.
uvek ostanu u životu neke sitne žal za ovim, žal za onim. Meni uvek... Ja žalim za nekim trenucima koje nisam izgovorila ljudima kojih više nema. Možda samo to. A to je okreni taj telefon. Nemoj da kažeš to. Nemoj biti tako bezobrazna ponekad. Znaš, to su neke sitne stvari, ali ipak ništa. Opet ti vidim suze u očima. Nekako mi je krivo što onda završavam ovaj razgovor. Ne, ja sam jako srećna, znaš. Zato što, veruj mi, sad kad malo razmislim o celom tom svom putu nazad, sve je to bilo baš kako treba. I šta je za tebe onda sreće? Šta je za mene sreće? Znam da si jednom rekla da je život za tebe trenutak. Pa jeste. Da li je sreće onda trenutak? Sreća se ne može ubaciti u nikakvu kategoriju i ne može se vremenski ograničiti. Ja sam srećna što sam došla kod tebe u emisiju i ja mislim da smo jako lepo provele vreme i to je u sadašnjosti. Publika će gledati, ja mislim da će osetiti... Barderićeva energija ovde. Tako je, i ja sam stvarno srećna. Što ne znači da ne mogu biti srećnija, ali treba biti zahvalan i zadovoljan na svakom danu, trenutku. Zdravi smo, tu smo. Tako da, da, sreća je trenutak. Ali i večnost. Mislim da smo sjajno završili ovaj razgovor i zaista moram da kažem da je ovo jedna od realnijih tvojih priča. Jeste, sigurno. Mi smo prošli put pričali nekako, hvala ti što si i danas, tačnije večeras, bila iskrena i realna i svoja. To je ono što smo pričali na početku. Pa znaš kako, mislim da smo malo napredovali u ovom našem odnosu. Da, zvaću te onda opet u sledećoj sezoni pa ćemo da vidimo dok ćemo. Tako, na kraju ćemo mi svašta ovdje. Doći ćemo do tih najluđih stvari, je li to? Pa vidi, jako si uporna, ko zna. Dobro, dobro, ja umim i da slušam i da svašta pitam. Ti jako dobro slušaš. Ja mislim da je to jako važno za neko ako se bavi tvojim poslom. Hvala ti. Mislim da smo idealno završili ovaj razgovor i moja vrata će za tebe uvek biti otvorena, tako da jedva čekam sledeću sezonu da opet dođeš. Hvala ti, uvek ću rado doći. Hvala i vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledećeg petka. Ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja. Laku noć.